Dragi moji slobodoljubivi sunarodnici, dragi moji slobodoljubivi sugrađani, došlo je vreme kada mi sami moramo da se borimo za naša ustavom zagarantovana Bogom data prava. Svaki dan usađuju nam osjećaj krivice zbog toga što se neko nov zarazio našom neodgovornošću i nadodavaju nam nove okove na i onako iznemogle ruke. Narod svaki dan uznemiravaju brojkama umrlih, igraju se smrti, povećavaju, smanjuju broj po potrebi. Mekerek minden szabadkai polgárt, hogy szombaton és vasárnap délután 4 órakor jöjjön ki a térre. Draga braćo i sestre, vreme je da se probudimo. Ako se danas ne probudimo, sutra ćemo postati robovi koji neće imati prava na sopstveni život. Ovako se naša korumpirana vlast bori da još neki dan ili mesec zadrže Srbiju kao i sve njene građane u teroru, tiraniji i da bi oni ostali još malo na vlasti. Nije pitanje hoćemo li ili nećemo da se borimo, već je pitanje hoćemo li ili nećemo da postojimo. Zato izađi i za slobodu, bori se. Zato što dve nedelje, zato što maska i distanca, zato što policijski čas, vakcina, novi talas, propusnice. Ako vam to nije dovoljno, zato što Rio Tinto, cena ulja, cena goriva, cena tehničkog pregleda, zato što migranti, nestale bebe, hraniteljske porodice, zato što lažna opozicija. Pokušavaju da naš život pretvore u pravdanja, u obavezu pravdanja, pravdanja njima, za svaku našu radnju, pokret, misao. I to svaki dan, pravdanje po pozivu, po njihovoj sumnji. Jer ako ne bude onako kako oni kažu, virus će odneti još veći danak. Dakle, naša prava da se slobodno krećemo, da slobodno dišemo, da slobodno živimo, kao i prava da imamo svoju zemlju, svoju slobodu i sva ostala druga prava koja nas oduzimaju, su ugrožena. Molim vas, shvatite ovo što pre, jer neće više biti popravnog. Izađite što pre da se pobunimo svi zajedno. Ne dozvolimo da teraju i decu da se vakcinišu zbog propusnica, zbog toga da bi imali neku svoju slobodu, da bi mogli da završavaju fakultete, da bi mogli funkcionisati normalno. Izabrali su novo napravljeni virus u laboratoriji i učinili ga visoko zaraznim, baš kao u nekim filmovima strava i užasa. Zato što zdravstvo, udžbenici, afere, policija, batinaši. Zato što zagađeni vazduh, zato što otimanje imovine, zato što otkazi javni izvršitelji, zato što Pink i zato što RTS. Ne dozvolite da nas dele i zatvaraju. Naši preci ginuli su za slobodu i mir. Sloboda se osvaja. Mi robovi nismo, niti ćemo ikada biti. Mi smo slobodni ljudi i sloboda je naša i slobodu ne damo. Svi smo dovoljno moćni da ovo zaustavimo. I zato, braćo i sestre, probudite se, osvestite se, dignite se i borite se za ono što vam pripada. Svi smo jednaki i svi smo jedno i samo zajedno ovo možemo da zaustavimo. Svi imamo isti cilj, da živimo slobodno i u miru. Hajde da se zajedno borimo za to. Živela sloboda! Braćo i sestre, komšije i prijatelji, pozivamo vas u našoj borbi za slobodu. Pridružite nam se. Od dve ključne nedelje došli smo na dve godine. Ne želimo da nam deca odrastaju u diskriminaciji i podeli. Ne želimo da nas dele propusnicama. Mi, građani Subotice, se ne maskiramo. I čistog obraza i otvorenog srca se borimo za slobodu. Živela sloboda, živela Srbija. Ja se zato napolju, a zašto ti nisi? Pridružite nam se svake subote i nedelje u 16 časova. Čekamo vas svake subote i nedelje od 16 časova u centru grada. Jel ti si taj koji odlučuješ za sebe, niko drugi?